istočni deo ulice, da li će biti dovoljan taj kanal za atmosferske vode, imajući u vidu goru takozvanu cvikarsku mahalu. Upravo ta cvikarska mahala je ono što sam vam rekao, znači tamo se hvata ta bujična voda rešetkom koja je praktično na samom kraju te ulice, iz te cvikarske mahale. Znači ta rešetka hvata svu vodu, ona će biti širine pola metra, to je velika širina, a onda je od vode velike cevi od Fi 800, znači Fi 80 cm praktično, 0,8 metara, vode je u baru dole. I to je rešenje u stvari da se ta voda ne pojavi ovde, gde vidite. Znači to je rešenje da se ta voda odvede kontra u baru i na taj način nećete imati tu veliku vodu ovde. Tako da će ovi kanali koji su postojeći, odnosno ovaj postojeći kanal, da odvodi vodu koja dođe, znači u slučaju velikih voda koje padaju, odvodit će tu vodu. Znači nema potrebe da se razmišlja da će bilo koja voda preći na zapadnu stranu ulice. Istočna strana ulice ima dovoljno veliki kanal, znači da može da pokrije sve to. I eventualno oštećenja koje su nastala? Ne, oštećenja koje su nastala nisu problematična, zbog toga što to već imamo iskustvo. Znači, uvek će doći do oštećenja, jer prvo su uglavnom stare kuće, stare ograde, sve to stoji. Znači, kada prođu mašine i kada nabiju sve ovo, činjenica znači da negde ispucaju ograde. Ali mi smo to i ranije plaćali ljudima, tako da će i to biti. Ja sam rekao njima, za to se nećemo tužiti, suditi, to će ići ona vansudsko poravnanje. Svaku ko ima štetu, proći će komisija, znači da zabeleži štetu. Postoje, naravno, videosnimci ove ulice i pre nego što se je radilo, jer smo iskusili tu muku, znamo kako to izgleda, pa svako novo oštećenje će biti, naravno, nadoknađeno. Pošto će ovu izjavu vašu da gledaju svakako meštani Žeđuše, kratak zaključak, znači u narednih 10 dana? Probat ćemo da se u narednih 7 do 10 dana nađemo neko rešenje da ljudi budu zadovoljni. Prosto kažem vam, neće nama ostati, ostaje nam gorak ukus u ustima ako pravimo ulicu, a ljudi nezadovoljni. Znači potrošili smo pare, zbog njih je pravljena ulica, ne zbog meni ili zbog bilo koga drugog, a oni nezadovoljni, to je najgore. Tako da ćemo se svojski potruditi, znači da nađemo neko rešenje da oni budu zadovoljni. Kažem, mi smo uspjeli da nađemo rešenje, ostali su još ovih 10 kuća, probat ćemo da nađemo i za njih rešenje, makar je bilo individualno rešenje, jako oni kažu da ćemo trajna, mislim jedinstvena. Možda ne postoji način da bude jedinstveno rešenje. Možda ćemo morati individualno sa svakim da vidimo šta je to što njega zadovoljava, ali meni je cilj da na kraju svi budu zadovoljni.